Zaista je žalostno što su pretvorili Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Evo sada kad nije kapacitiran sa 9 sudija i kad ne može da vrši ustavne nadležnosti, doveli su ga do toga da bude ništa drugo nego nagovarač, podstrekač svih onih koji žele da napadaju Republiku Srpsku, da pljuju po njoj, da kleveću, da ugrožavaju njenu.